Negde znamo, ali verujem gledaoci pitaju otkud želja jednoj mladoj devojci da se bavi humanim radom, da ima svoju fundaciju, da pomaže ljudima, a to je negde sve poteklo od neke tvoje lične borbe, nekih tvojih ličnih problema sa kojima si se ti susrela i onda rešila zapravo i da se sa tim izboriš, pokažeš da možeš protiv toga, a onda i da pomogneš drugima. Jeste, kad smo već kod te teme i moje detinjstvo je bilo teško, ja sam rođena sa po 6 prstiju i na rukama i na nogama. I znate kakvi su ljudi, kakva je okolina, deca su surova. Ismevali su me gde god sam se pojavila. Naročito zbog toga što sam se bavila sportom, gde sam morala da se izujem, bilo na treningu ili nekim pripremama ili takmičenju, svi bi gledali u mojim nogama. Ja sam na rukama uradila operaciju ranije, ali na nogama sam dosta kasno, imala sam 11 godina i eto, od uvek sam bila zrelija devojčica i sve te poglede i svako ismevanje od strane dece, ali i od odraslih, naročito sam shvatala mnogo potresno i mnogo lično. Ali hvala Bogu, ja sam sama odlučila da odem na tu operaciju i rešim taj problem, ali sve to što sam proživjela u tom periodu mislim da će ostati do kraja života i sada kad pomažem svim tim nemoćnim ljudima, svim bolesnim ljudima, ljudi koji su odbačeni, uvek u njima vidim svoju sliku. To te sigurno čeličilo i kao što kažeš sazrela si verovatno i ranije, ali kako je bilo boriti se sa svim tim komentarima, posebno deca znaju da budu surova u tom najranijem detinjstvu, možda i ne namerno, ali tako se često dešava i da li ti je neko u okruženju pomogao upravo da nađeš taj svoj pravi put? Bilo mi je mnogo teško, zaista. Ja mislim da sam plakala svaki dan. I u školi ja nisam mogla da nosim patike, nosila sam papuče i bilo je i tekako vidljivo. Podršku su mi dali moji roditelji. I mislim da bez njih ne bih uspela ništa od ovoga. Njihova reč samo meni mnogo znači. Teško bi neko rekao kada te danas vidi kao jednu prelepu mladu osobu da je uopšte imala takve probleme jer danas svoju lepotu i mladost nosiš vrlo samouvereno. Jeste, to me je ojačalo. To te ojačalo. Da se vratimo na onaj humanitarni deo i na humani deo tvoje ličnosti opet podstaknut tim ličnim problemom koji si imala i na tu osudu na koju si nailazila, na razumevanje i smevanje. Verovatno i neki ljudi kojima ti pomažeš takođe slično doživljavaju. Neretko čujemo priče da upravo, i skoro smo imali slučaj kada smo takođe govorili o porodici koja je potrebna pomoć, kako su ismevali decu zato što su siromašna. Ne mogu da se, odnosno neće da se druže sa njima, prosto su siromašna iz neugledne porodice. To je jedan razlog, a to je zapravo izuzetno surov razlog zbog čega neko ne želi da se druži s nekim ili da komunicira. Kakvi su još razlozi, kakvi su motivi porodica koja žive loše, žive u lošim uslovima, životnim lošim uslovima? Generalno je tako. Kao što smo rekli, ljudi su surovi, svet je surov. I ja često čujem priče mališana, kako mi kažu, da im se drugovi smeju zato što nose pocepanu odeću. Plakala su deca koja nemaju svoju sobu da proslave svoje rođendane. Zaista sam svašta čula. Dakle, mnogo je surov ovaj svet i tuga je velika što deca neiskvarene duše moraju da prolaze kroz sve to. Da, ponovo gledamo neke fotografije. Na kojim si sve mestima bila? Vidimo i zagrljaje. Sigurno je vrlo često i emotivno. Koju bi možda priču posebno izdvojila koja te je nekako možda i predodredila, koja je bila ključna da ti shvatiš šta želiš u životu da radiš? Pa to je priča braće Pavlović. Mislim da veliki broj ljudi zna njihovu priču. Oni su trojke, sva trojica su invalidi od samog rođenja i živjeli su zaista u nehumanim uslovima. Da li su to oni? Upravo ih gledam. Jeste, to su oni, tako je. Ja sam njih sasvim slučajno srela. Krenula sam nekim svojim putem i videla sam jednog od njih kako je stao na putu i traži pomoć da mu neko pomogne da ga spusti. I onda sam ja izašla i pomogla mu i tako smo se upoznali, pričali i rekla da ću da dođem kod njih. I tako sam otišla i oni su mi mnogo dragi. Uvek, kad god imam vremena, ja kod njih idem. A na koji način si im pomogla i koliko je njima pomoć značila i koliko je njih
pomoć tvoja i svih dobrih ljudi zapravo promenila njihove živote? Njima smo renovirali kompletno dom. Tako da imaju sad sve uslove. Naravno, sada nisu sami, imaju i ženu koja vodi računa o njima i kad god odemo, oni su presrećni. Oni su takođe iz Vranja? Jeste, iz Vranja su. Ti si sigurno onda u Vranju neko na koga svaki stanovnik može da se oslani. Dobar komšija, a i više od toga. Da. Da, evo, gledamo kako to izgleda, kako izgleda susret sa ljudima kojima je pomoć i tekako značila, bila potrebna i pomogla. Sve njih doživim na neki poseban način. Ja sam te ljude, naročito one koji su živjeli u veoma strašnim uslovima u šumi, koji nikada nisu osetili te neke čari života, ja sam njih vodila kod sebe kući. Evo, sestre Valentina i Anđela su ispavale kod mene. Vodila sam mnogi ljude tako kod frizera prvi put na kafi, u tržnom centru. Prvi put su mnogi videli grad. Dakle, stvarno imamo poseban odnos i oni imaju slobodu da me zovu kad god im je nešto potrebno. Da li smo uopšte svesni koliko ljudi postoji oko nas, posebno u manjim mestima, koji žive u toliko teškim uslovima i toliko daleko od civilizacije da nikada nisu otišli kod frizera, na kafu, tržni centar? Koliko je toga? Toga je mnogo. Nažalost, mnogi ljudi toga nisu svesni. Nisam ni ja bila dok nisam videla takve stvari. Mene prate ljudi širom Srbije i naročito ovi iz Beograda, iz Novog Sada, ljudi ne mogu da veruju da je to u Srbiji, ali nažalost jeste tako. A koliko su ljudi vođeni tvojim ličnim primjerom i tvojim željom da pomogneš drugima pokrenuli tu humanu crtu kod sebe i rešili da pomažu i da ne odustaju od te pomoći, da to čine često i da čine rado? Jesu, mnogi. Eto, ja sam krenula veoma rano, imala sam nepunih 17 godina. Bila sam devojčica čistog srca koja je krenula tim ozbiljnim, da kažem, putem. Ljudi su mi jednostavno poklonili poverenje. Nije mi bilo lako jer, eto, ja sam iz malog mesta, iz Vranja i znate koliko je teško da se, eto, neko ko iz male sredine probije ka vrhu, ali ja ogromnu zahvalnost dugujem svim tim ljudima koji su mi poklonili poverenje i koji su mi dali podršku, naročito na početku. Šta misliš, šta je bio ključan faktor u tom tvom putu, odnosno taj početak, šta je najviše krasilo, kako su baš poverovali jednoj mladoj devojci, možda je poverovali pogrešna reč, ali verovali u njen uspeh sa samo 17 godina kada je ušla u sve ovo? Pa, verovatno zato što sam i pre toga nizala uspehe u školi. Bila sam odličan đak, upisala sam dva fakulteta, bavila sam se dugo karateom, bila član reprezentacije i verujem da je i to imalo dosta uticaja. Da pomenemo koji su to uspesi zapravo kada govorimo o karateu. Ne tako mali uspeh, za tebe su brojna državna, evropska takmičenja, ali i svetska prvenstva. Tako je. Koliko je tu medalja i nagrada? Mnogo je medalja. Ja sam krenula da se bavim karateom kada sam imala 3,5 godine. Moji roditelji su me upisali, uopšte se početka ni ne sećam, ali mnogo je medalja, preko 300 raznih takmičenja širom Srbije, u inostranstvu. Evropska prvenstva, svetska prvenstva, državna prvenstva. Položila sam i za sudiju, ostvarila jednu od svojih najvećih želja. I u tome te čak nije sprečio ni taj, ako možemo da kažemo, invaliditet ili problem koji si tada imala, odnosno fizički problem. Jeste, bilo je teško, naročito kada sam morala da odlazim na turnirima gde sam se susretala sa decom iz svih delova Srbije i svi su me čudno gledali, ali ja nikad nisam odustala. Ali te, verujem, ljudi gledaju nikako čudno kada pomažeš i vide to veliko srce i tu želju da pomogneš, tu ljubav, pre svega koju imaš, i empatiju, saosećanje prema drugima. A kako se biraju porodice da se pomogne? Kako se biraju ti ljudi i kako se određuje koje će porodici baš da se pomogne? Jel postoje prioriteti kada je nemoć u pitanju? Naravno, postoje. Ja volim svima da pomognem, ali je to nemoguće. Mnogi ljudi to i ne razumeju, ali teško je. To je najteži deo odabrati jer svako ima neku svoju tešku priču. I svakom je potrebna pomoć čim se obratio ili ste vi došli do te porodice. Tako je, ali uvek postoje prioriteti. Prioriteti su deca, ako su porodice koje imaju više dece, a žive u lošim uslovima, samohrane majke, naročito stari i iznemogli ljudi. Inače se fondacije i organizacije ne baziru na pomoć starijim licima, ali
meni je mnogo drago kad njima pomognem, zato što sam imala deku, imam i baku i imam tu izraženu empatiju prema starijim ljudima i srce mi je zaista puno jer znam da su i oni baš nemoćni. I kakvi komentari dolaze do tebe? Šta ti kažu kada učiniš dobro delo, kada im pomogneš, kada postanu srećni, nasmeni, kada postanu bezbrižni i kada shvate da mogu normalno da žive i da zaslužuju da normalno žive? Kakvi komentari dolaze do tebe? Šta ti oni u tom trenutku kažu? Presrećni su. Tu su pomešane emocije, ali moram da kažem da su to ljudi, iako nemaju ništa, eto, oni ti daju i onu jabuku koju imaju. Znači, izražavaju zahvalnost na svaki mogući način. I mnogo mi je drago kad me posle svega toga eto, samo nazovu da vide kako sam ili da dođem kod njih. To mi je nekako najdrži deo. Da li je to onda ono što ti daje snagu i za dalji put kada govorimo o humanitarnoj pomoći tvojim akcijama i šta je u stvari tvoja misija? Šta bi rekla, zbog čega postoji danas tvoja fondacija i šta su planovi za budućnost? Jeste, svakako mi ti ljudi daju najveću snagu, svi ti dečiji osmesi i zagrljaji. Eto, moja fondacija postoji da pomognemo sve te siromašne ljude, decu, starije, iznemogle, svako ko ima problem, bilo materijalni ili mnogim ljudima fali topla reč, podrška, zagrljaj. I tu ste takođe i za to. Naravno, naravno. Svi mogu da se jave, svi mogu da budu deo našeg tima. Vrata su dobrim i poštenim ljudima uvek otvore. A kako mogu ljudi da se jave i kako mogu da predlože možda neke porodice ili pojedince kojima je pomoć potrebna, a i ne samo iz Vranja i okoline, već i cele Srbije, pretpostavljam. Tako je, iz cele Srbije, već sada smo kroz celu Srbiju. Mogu da se jave putem društvenih mreža i putem sajta. Društvene mreže su Fondacija Tamara Misirlić, Facebook Tamara Misirlić i sajt je tamaramisirlić.com. I ti si uvijek tu, ažurna i aktivna. To sam Trudim primetili. Se da se svima javi. Tako e sad, javiš se svima, pomogneš svima, ali pomažeš i sebi u smislu obrazovanja, odnosno te nadogradnje.